Izvuka mi je guvernera iz grada i vratio ga u glavni grad. Oh. E, sad ćeš ti nas snimiš, ja ću hostujem. Ja ovo neću da radim svaki krug. O, radi to jedan krug, nemoj sad kad sve radi Ne, da mi ne. prekidaš. Ne, svaki krug je ovako. A nije svaki krug kad Gledaj nećeš moj šta da stream. sad igram. Svaki krug me resinkuje. E, me Čekaj, čuješ? e. Nema, čekaj. Ne interesuje me. Svaki krug me resinkuje. Čuješ ti mene? Ali zašto si dva dobila, Ana? Ali... Nećemo ako igrat kuma. Ovo zajebi. Zajebi.